Leta je iza ugla, ostalo je manje od mesec dana kako bismo svoju liniju doveli u red. Često čekamo poslednji moment da se posvetimo zdravom načinu života, da menjamo ishranu i da intenziviramo treninge. Neretko se podvrgavamo drastičnim dijetama i invazivnim tretmanima nedovoljno stručnih lica. Koje su to posledice i kako to utiče na naše zdravlje, reći će nam naše gošće, Ana Petrović, nutricionistkinja, i Aleksandra Krstić, fizioterapeutkinja. Dobar dan, dobro nam došli. Kako ste, prvo od vas da pitam, Ana? Dobro je, dobro. Ne možemo biti u kontinuitetu 365 dana u godini dobro, ali ako se potrudimo, sve je moguće. Kako ste nam vi? Odlično. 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 Drago nam je. Ana, vi imate mnogo klijenata, jedna ste od najpoznatijih nutricionistkinja u zemlji. Svi, neki ne dođu do vas, nemaju kada, grabe se za vaše jelovnike. A da li se u ovom periodu godine taj broj klijenata još povećava? Pa znate šta, mogu da vam kažem da se svest kod ljudi probudila i da je podjednak broj klijenata i zimi i leti, posebno u onom periodu nakon slavlja, nakon slava, nakon nove godine. Ljudi osjećaju nelagodu, čak i oni koji ne umeju da prepoznaju preventivu hroničnih oboljenja, osjećaju da se mnogo, da je njima lakše, da imaju više snage, više energije u toku dana ukoliko se izbalansirano i pravilno hrane, ako imaju redovni obrok. Pre 10-15 godina nismo toliko razmišljali o tome šta jedemo. Zašto se to sad promenilo? Kako smo odjednom svi razvili nekakve alergije, ne možemo da podnesemo gluten, ne možemo da podnesemo nekakve masti? Kako se to dogodilo? Se nešto promenilo u nama ili se promenio nekakav svetski trend? Pa, pre svega, rekla bih da smo svakodnevno izloženi različitim otrovima, previše stresa, izduvni gasovi, ugljen monoksid, zatim nesanica, stres, kao što ste pomenuli, zatim brojna terapija, lekovi, suplementacija, i sve to utiče i na zdravlje i na kvalitet i dužinu života. Mislim da u poslednjih 10 godina jako puno radimo, ljudi imaju i po 2-3 posla, previše se sedi, nema dovoljno fizičke aktivnosti, ljudi su sve bolesniji od metaboličkih poremećaja, nemaju izbalansirane obroke, žure za poslom, nemaju dobru organizaciju, nemaju kontinuitet u pripremanju obroka, prosto ne misle na svoje zdravlje, i onda tek kada se čovek razboli, nažalost, krene da primenjuje dijetu. Retko ko dolazi na dijetu pre svega zbog te preventive i zdravlja. Prvenstveno je cilj fizički izgled. Aleksandra, vi ste fizioterapeut. Uglavnom dolaze kod vas žene i dolaze nakon što su doživjeli nestručnost provedenih anticelulit tretmana. Kakve su povrede u pitanju? Tu se radi o hematomima, ozbiljnim povredama. Dolazi do kidanja vezivnog tkiva, znači do nastanka modrica, i kad vi dođete, kad vidite veće površine nogu, da su zahvaćene modricama, i da vam neko dođe i kaže da je to zaista u redu, izvinjam se, ali to nije u redu. Znači, bilo kakva modrica, dozvoljene su neke male usled neadekvatnog pritiska, međutim, te velike modrice gde su zahvaćene veće površine nisu dozvoljene, zato što se tu radi o kidanju mekih tkiva, o kidanju mišića, o kidanju krvnih sudova, podliva i mogućnosti nastanka tromboze. Dobro, obično ljudi da kombinuju i tu dijetu i anticelulit masaže i treninge, o tome ćemo popričati, ali prvo da vidimo prilog i kako izgleda koža jedne pacijentkinje, sad već možemo da kažemo, posle ovakvog invazivnog anticelulit tretmana. Nakon anticelulit masaže, modrice su neizbežne, rečenica je koju često čujemo. Ali kada se kao Marija suočite sa tim da nakon masaže dobijete podlive, mučninu i groznicu i završite kod lekara, onda se zapitate da li su zapravo i nagovešta i bilo kakvih posledica ovih masaža normalni i prihvatljivi. Kao i mnoge žene, ja sam se odlučila za tretman po prvi put u životu, anticelulit tretman, i dobro sam se raspitala kod koga treba da odem. Osoba za koju sam pomislila da je adekvatan stručnjak me uveravala da je završila medicinsku školu, da ima više od 15 godina iskustva. Međutim, tokom samog tretmana je sve pošlo po zlu. Osetila sam intenzivne bolove, ali opet drugarice su me upozorile, jer ja nisam imala iskustva, da je ta masaža izuzetno bolna, da bih trebala da izdržim. I ćutala sam, sve vreme sam ćutala, ali bol je bio toliko intenzivan da u momentu kada sam se vratila nakon
polučasovne te masaže. Kada sam se vratila kuće, ja sam bila bleda, nije mi bilo dobro. Svi prisutni su primetili da nešto nije u redu sa mnom. Ja sam bukvalno nakon nekih sat vremena dobila temperaturu, što je bila prva reakcija. Tokom noći nisam mogla da spavam od intenzivnih bolova, a sutradan ujutru moje butine su bile potpuno modre, uništene skroz, i ja sam se obratila lekaru, gde su mi rekli da to uopšte nije normalna reakcija i da je nestručna masaža. I evo, posle skoro dva meseca ja i dalje svoju borbu vodim, jer imala sam podlive, imam naprsnuće mišiće na dva mesta i vrlo je neprijatno, i drugo, oduzima mi i vreme i energiju, jer konstantno trpim bol. Da li sedim, da li ležim, meni je butina bila 5 do 7 cm šira u odnosu na ovu drugu koja nije pretrpela toliko oštećenje. Odlazak na anticelulit masažu u ovom slučaju delovao je na izgled bezazleno. Želja za oblikovanjem tela do početka leta pretvorila se u Marinu noćnu moru, ali sada se nalazi u pravim rukama, a nama njena priča služi kao primer da uvek preispitamo svoje izbore terapeuta. Videli smo, Ana i Aleksandra, ovo su zaista teške povrede. Koji je to pritisak, Aleksandra, na deo tela koji izazove napuknuće mišića? Ovo je izuzetno jak pritisak. Znači, vi kad krećete da radite masažu, neophodno je da procenite prvo kakvo je tkivo tog pacijenta. Znači, klijenta, ako dolaze već u kozmetičke salone, neophodno je da vidite. Ne može svaki organizam da izdrži isti pritisak. Ovo, po meni, je došlo do kidanja. Znači, mi smo radili ultrazvuk i na ultrazvuku se videlo da je došlo do rupture mišića. Znači, to je neki preveliki pritisak bio. Rukom bilo ili... Rukom. I ja sam bila iznenađena kad je došlo kod mene, kad smo mi videli da postoji prekid mišićnih vlakana, da tu postoji ogromna količina tečnosti. Sad trenutno, ja mislim da je neki 10-12 tretman. Smanjili smo obim za 6 cm, ali tih 6 cm, znači ona nije izgubila u smislu estetike, nego tih 6 cm je u stvari edem koji se resorbuje i koji se povlači. Tu ide naravno kombinovan fizikalni tretman, kao i kod profesionalnog sportiste u lečenju. Zaista nešto što dugo traje, što može u slučaju da nije pravovremeno lečeno, može da napravi ozbiljne komplikacije. Dobro, ovo je dovelo i do temperature. Jeste, do temperature, znači upalni proces je bio. Cijelo telo je bilo upalno. Ali neretko se desi i da odemo na tretman i da imamo podlive. Dešava se. Da li može da prođe bez podliva, a da se izvrši anticelulit tretman? Evo, i mene lično zanima. Generalno, u zavisnosti, trebalo bi da prođe bez podliva. Znači, kažem, dozvoljena je neka minimalna modrica prečnika do 1 cm. Sve preko je već kidanje tkiva, nastanak generalno, kada mi pričamo, apsolutno svaka modrica je kidanje krvnog suda, što nije dozvoljeno, i mogućnost u nekoj kasnijoj fazi nastanka tromba. I sada kad vi sanirate, dođe vam neko sa podlivima, dešava se, znamo. Šta sve primenjujete? Koji su sve to? Primenjuju se kombinovane fizikalne procedure. Znači, mi imamo saradnju sa vrhunskim stručnjacima iz Kliničkog centra Srbije i doktorka nam ordinira šta bismo mogli. Tu, naravno, ide kombinovan fizikalni tretman, kao i za bilo koju rupturu mišića. Znači, da li se radi o sportisti ili o ženi koja je išla na anticelulit tretman, procedura je ista, s tim da recimo u Marijinom slučaju i kod ovih nekih estetskih slučajeva moramo da koristimo i vakuzak aparat zato što da bi došlo do limfne drenaže. Da bi mogli sve te toksine da izbacimo iz organizma. A kako da odaberemo stručnjaka za stručnjaka, evo, kod mene, recimo, u mom rehabilitacionom centru, našem rehabilitacionom centru, dolaze ljudi ne samo sa povredama nakon anticelulit, nego nakon bilo koje nestručne masaže. Ono što je jako važno, da pitate vašeg terapeuta kod koga ste otišli, da li je terapeut. Danas postoje kursevi koji traju 2 ili 3 meseca i oni se završavaju. Ono što ja apelujem na sve ljude, neophodno je da vidite da li ste u rukama fizioterapeuta. Svi mi imamo licence, svi mi imamo kartice. Trenutno smo u nastanku, pravimo neko udruženje naše, profesionalnih fizioterapeuta.
baš iz tog razloga da zaštitimo struku. Jer dolaze vam ljudi i kažu, e, ovo nije dobro, ovo, naš, bio sam na masaži, ukočio sam se. Ne, to nije dozvoljeno. Iz tog razloga mi smo sad pokrenuli i pravimo udruženje kako bi zaštitili struku i naravno da kartice već postoje. Znači, svi kako smo bi svako mogo komore da vas nađe na spisku. Ana, htela sam da pitam, kada nek dođu vaši klijenti i žele da što brže skinu kilažu, šta im kažete? Kažem da nije rešenje dijeta, odnosno izgladnjivanje, već je rešenje trajna promjena navika. I zaista uvek pitam da li ste rešili trenutno da budete na režimu, jer obično ljudi se pripremaju za leto, pripremaju se za neki događaj, za svadbu i žele za što kraći vremenski period sa nezdravim namirnicama ili izgladnjivanjem da dođu do rezultata. Ja ne kažem da nije realno da se izgladnjivanjem dođe do rezultata, ali jako često dolazi do jojo efekta i još se brže vrate kilogrami nego što se skinu. Tako da, zaista, ukoliko imaju izbalansiranu ishranu, ukoliko koriste antioksidanse, detoks, odnosno ne detoks, već jutarnji napitak na prazan stomak, jer je previše iskorišćena ta reč detoks marketinški. Znači, jutarnji napitak sa antioksidansima poput gline. Sad, za svakog je drugačije. Ako neko ima osteoporozu, glina. Ako neko ima problem sa gastrointestinalnim traktom, na primjer, aloja ili čaj od belog sleza. Ako neko ima urinarnu ili respiratornu infekciju, aktivna supstanca karvakrol se nalazi u ulju divljeg origana. Znači, individualno je. Brzo dođe, brzo ode, ili tako? Kažem, za svakoga mora biti personalizovan, individualan pristup. Znači, klijent kad dođe kod vas, kakve preglede sve on prođe? Jer znam da kruže vaši režimi ishrane, dođe i u moje ruke neki od njih, ali ja znam da on nije personalizovan i da bi možda meni napravio problem kao što sam jednom nekada dobila 2 kile uz nečiji tuđi režim. Ne prije nam svima isto. Da, zbog toga što je prvo neophodno da uradimo osnovnu, znači kompletnu krvnu sliku sa biohemijom, kako bismo videli kakav je lipidni status, kakav je tromesečan šećer, neko koristi neku terapiju, nekad može doći do kontraindikacije hrane i lekova. Zatim, jako je važno da li neko želi da održi kilažu, da li želi samo da podigne mišićnu masu, da spusti mast. Zaista su varijacije brojne. Nekom je potreban veći razmak između obroka, nekom kraći, nekom je potrebna veća energetska vrednost obroka, ali ono što volim da kažem, nikada ne treba da se ograničimo samo na energetsku vrednost obroka. Mnogo je bitnija nutritivna vrednost nego energetska. Zato nikada nisam za brojanje kalorija. Personalizowana ishrana, to je suština. To je održavanje, to je ključ zdravlja. Jer vi kada naučite jednom da se hranite onako kako vama prija, vi možete sebi da dozvolite i da pojedete nešto što najviše volite i nikada to neće da se odrazi na vaš izgled. Vi ćete uvek biti zadovoljni odrazom u ogledalu. Ali je bitno da uživate u tim zalogajima, da zavolite taj stil života, da to postane ono što vi volite. Ne da gledate u tuđi tanjir i da kažete ja sam sad na dijeti, ne mogu ovo da jedem. Već da uvek možete sebi da priuštite i to zadovoljstvo, ali da prosto zbog zdravlja, da zdravlje bude prioritet. Evo sada pogledajte koliko postoji lekova. Sve češće se primenjuje barijatrijska hirurgija. Ljudi na sve načine pokušavaju da smršaju. Koriste lekove koji se primenjuju za dijabetes. Stvarno nekom trebaju, da. Semaglutid, na primjer, je lek za dijabetes tip 2. Došao je do nestašice tog leka zato što ljudi koji su gojazni počinju da primenjuju taj lek. Uopšte nisu svesni da vrlo jednostavno može lako, brzo doći do metaboličkog poremećaja, do gastrointestinalnih tegoba, do holilitijaze, pankreatitisa, hipoglikemije. To su brojne posledice. Zato je zaista neophodno da lekar propiše terapiju ako smo već... I da se obraćamo stručnjacima. I mislim da će to biti zaključak vašeg gostovanja danas. Hvala vam najlepše što ste bili tu. Dakle, slušajmo struku i zato gledajmo profesionalce kad kuvaju. Naravno, ja sam amater, ali želim da postanem profesionalac. Volim da jedem, volim da kuvam, ali znam ko to mnogo bolje radi od mene i to je naravno naš Petar Gajić. Da vidimo šta nam danas sprema.